Večeras se nisi zalagao za mene. Tako će biti na dalje. Pa dobro, ne budu. Što to tako sad radiš? Tako. Ja ti kažem da se večeras nisi zalagao za mene. I za nju, i za mene. Šta je za nju, za mene? I za tebe, i za mene, tako najbolje. Šta je najbolje? Pa zato što si pičkica, evo ja da si dočekao da ti to kaže. Neka bude da. Da ne bi morao da se raspravljaš sa svima. Ma ja ću da se raspravljam, jer to nije problem, jer to ne mi je problem. Znači, raspravljam svakako. Svakako. Raspravlja će ali u kurcu, brate. Evo, ja njega nikad nisam videla da se suprostavio Đedoviću, da se suprostavio Janjušu, da se suprostavio Mensuru, da se suprostavio Matori, da se suprostavio... Ja od vas ne mogu ovako da... Znači, idem malo tiše. Čuje ovu ponašanje. Ti nisi normalan, bre. Ja počem da jebem ovde ruže za... Ti si bre lud čovjek.